Prijatelji iz sporta, želimo vam dobroveče. Pravo je vreme za još jedno izdanje emisije Sportski kutak na Jueko televiziji. U prvim minutima govorimo o odbojici. Ljubitelji sporta, a pre svega ženske odbojke, bit će u prilici da u junu i julu pozdrave žensku odbojkašku reprezentaciju Srbije. Odbojkaški savez Srbije našem gradu dao je priliku da se pokaže ulozi domaćina za dva odbojkaška događaja. Kraje maja, tačnije 23. i 24. u hali sportova u okviru prvog kola Evrolige, naša reprezentacija ugostiće selekciju Grčke. Pored naše i reprezentacije Grčke, u okviru grupe su još Bugarska i Španija. Posle samo tri nedelje u našem gradu održava se kvalifikacioni turnir za svetsko prvenstvo. Ovo je bio jedan lep povod za potpisivanje ugovora, a i za razgovor o svim detaljima da ne bi došlo do nekih propusta. Gradonačelnik Saša Vučinić primio je delegaciju od Odbojkaškog saveza Srbije. Izuzetno mi je zadovoljstvo da se ponovo srećemo ovde kod vas. U januaru smo počeli jedan razgovor sa jako lepom idejom. Umeđu vremenu smo tu ideju nadogradili. Onda što smo započeli, mislim da je na i vaše i naše zadovoljstvo prvi deo završeno, to znači da je dogovor napravljen vrlo lako, s obzirom da je to zajednički projekat. Mi smo danas obišli hotel, galeriju i stvarno smo se uverili da je hotel apsolutno zadovoljava sve svetske standarde. Znači ovde možemo da možete da budete zadovoljni, da imate uslove, pre svega smeštajne uslove za svetski događaj. Imate ljude za svetski događaj, to smo malo pre konstatovali, jedino vam treba jedna sportska hala nova za svetski događaj. I bit ćete apsolutno pozicionirani na evropskoj i svetskoj mapi sporta, to možemo da budemo sigurni. S druge strane, veliko nam je zadovoljstvo da počinjemo prvu Evroligu za žene iz Subotice, pošto je prva utakmica ovde kod vas. Mi znamo šta je značila Subotica u odbojci, da ste ovde imali sjajne majske turnire, međunarodnih, mnogo federacija, mnogo nacionalnih selekcija ovde počelo i imaju dobro sećanje, ali se sigurno, imamo apsolutnu sigurnost da ćemo i ovde na ovom prvom našem kvalifikacijnom turniru apsolutno zadovoljiti sve evropske standarde, da ćemo moći da počnemo Evroligu na najbolji mogući način. Jedino što ostaje to je da salu napunimo, jer je ipak mnogo prijatnije igrati u punoj dvorani. Očekujemo da će naši igračici imati veliku podršku, pogotovo što imamo mladu selekciju. Mi imamo jedan mali problem, po znacima navoda, što istovremeno morat ćemo da igramo, nadamo se, i finale Evrolige i Univerzijadu, jer to jedno počinje, drugo završava liste nedelje, tako da veliki broj igračica će biti u konkurenciji. Veliko je zadovoljstvo, jer i taj period, da kažem, jednog uspona i zaista pune renesanse srpske odbojke nije prošao bez Subotičana, tu je bio naš Đula, počasni građanin naš koji je izuzetno cenjen, koji je veliki promoter upravo odbojkaškog sporta i u ovom gradu. Ono što znamo jeste da je i ženska odbojka u Subotici u velikom usponu i da je to jedna baza iz koje će i srpska odbojka crpeti verovatno mnoge buduće reprezentativce, reprezentativke, a ono što je za mene vrlo značajno da će Subotica biti, ja se nadam po lepom, u centru zbivanja srpske javnosti zbog ovih kvalifikacija koje smo, ajde kažem, dobili. Vama hvala na ponudi, jer ja ne smatram da smo mi nešto tu izborili, mi smo samo ponudili jedno gostoprimstvo koje je, mislim da, priliči gradu koji je uvek imao taj epitet grad sportova. Teško ide ta renesansa obnove, da kažem, i uopšte tog sportskog duha u jednom gradu ako nemamo jednu dobru podršku privrede. Ovom ponudom, ovom saradnjom sa Odbojkaškim savezom mi smo zapravo dobili kao podršku za jedan veliki sportski događaj, ne samo subotičku privredu, već i sve one privredne subjekte koje inače sponzorišu i jesu partneri Odbojkaškog saveza, pa smo na neki način preko vas ovde u subotički sport doneli i, da kažem, nešto novih financija za jedan veliki spektakl koji će sigurno biti primer i
i podrška mnogim mladim klincima, dečacima i devojčicama da se nastave baviti sportom, da se okanu nekih drugih negativnih stvari. Ovi događaji, koliko su značajni za Suboticu, toliko i obavezuju. Pravila su rigorozna i popravnog nema. Sigurni smo da će svi sportski događaji koji se održavaju u narednom periodu mogu samo da donesu plus i da će Subotica biti na sportskoj mapi velikih događaja. Ženska odbojkaška seniorska reprezentacija Srbije počela je danas pripreme za prvu Evropsku ligu. Zoran Terzić na pripreme je pozvao 15 igračica. Na spisku je i Subotičanka Sanja Malagurski, koja je ove godine igrala za Metal Galaci iz Rumunije. Iako je odbojkaško prvenstvo završeno u obe konkurencije, period koji dolazi obeležit će velika odbojkaška dešavanja. Deveti put u Subotici biće održan odbojkaški turnir Street Volleyball. Početkom nedelje održana je konferencija za medije. Treba da animiramo jedan drugi segment odbojka, to je muška odbojka kod mlađe populacije. Samo da kažem podatak da se za ženski turnir prvog dana prijavilo blizu 150 ekipa i odbijeno je negdje oko 20-30 ekipa, jer kapacitet naših trga nije tako veliki da može da obezbedi još odbojke u jednom danu, tako da 14 mreža prvog dana je stvarno impresivno. Drugi dan će biti nešto slabiji, negdje za sada ne znam u procenama, ali od 5 do 9 mreža bi bilo dečaka i upravo apelujem sada na muške klubove, škole, odbojke da se pobrinu da bi nekako probali da animiramo mušku decu da upravo dečaci uđu više u odbojku. Ja znam da odbojka normalno je broj 1 u Srbiji, muška, a i ženska, ali hteo bi da upravo kroz taj street volejbol animiramo te mlađe snage koje će da učestvuju na tim turnirima. Turnir se održava narednog vikenda, 16. i 17. maja. Ove godine prijavilo se preko 180 ekipa iz 40 klubova. Očekuje se učešće oko 1200 takmičara. Praktično smo sada napustili kabinet gradonačelnika i pridružili se ovoj manifestaciji koja će također na jedan poseban i lep način biti uvod u sve ono lepo što nas čeka kada je u pitanju svet odbojke. Promoter ovogodišnjeg turnira je proslavljeni odbojkaš Đula Mešter. U utakmici 28. kola Prve lige Srbije fudbaleri Spartaka Zlatibor Vode ovog vikenda na gradskom stadionu dočekuju ekipu Dinamo iz Vranja. Ovo treba da bude još jedna dobra utakmica za subotički tim ako želi da dođe do pozicije broj 5 i ulaska u viši rang takmičenja. A kako su se fudbaleri pripremali ove nedelje, čućete ako ostanete i dalje uz naš program. Želim vam dobro večer i dobrodošli u studiju UEK televizije. Dobro večer. Što se tiče same ove utakmice, ali pre toga da se osvrnemo na prošlu nedelju i gostovanje u Novom Pazaru. Pa, teško gostovanje, kao i svako gostovanje u Novom Pazaru. Protivnik, to je domaćin onakav kakav je i unazad godinama bio. Su dosta nekorektnosti i grubosti, no međutim, eto, uspeli smo da budemo skoncentrisani maksimalno cijelu utakmicu, da ne podignemo toj tamo atmosferi i da izdržimo sve to i da odigramo dobro i da zabeležimo pobjedu. Pobjeda u Novom Pazaru je otvorila neki put koji mi treba da idemo. U subotu dolazi nam ekipa Dinamo Vranje. Isto teška će utakmica biti, ali mi kući ne razmišljamo mnogo o protivnicama, razmišljamo samo o našoj igri i tako i treba da bude i želimo da pobedimo tu utakmicu u subotu. U prvom delu prvenstva u Vranju utakmica se završila nerešenim ishodom 1-1. Da. Po tu utakmicu Sparta Zlatibor je bio bolji rival. No, međutim, eto, ajde da kažemo, splet okolnosti može da navede na to da smo i na kraju i dobro prošli, pošto smo oni domaćini su imali i penal u 90. minutu. Tako da, ali, realno, nismo bili zadovoljni tamo s tim bodom. Očekujem sad, znači, naravno, pobedu u subotu tu kući. Da li ste se nešto posebno pripremali možda ove nedelje, s obzirom da do kraja prvenstva još nije ostalo mnogo, ali svaka utakmica za vas je veliki izazov? Pa
Pa mi se za svaku utakmicu posebno pripremimo, znači eto, za šef struke obraća pažnju, znači, na tu taktiku i kako ćemo igrati, i u subotu verovatno već sad sprema neke svoje recepte za pobedu. Mislim da u subotu ipak odlučujemo mi sami za sebe, tako da sve zavisi od nas. A što se tiče ostalih konkurenata vaših za to peto mesto, da izvojimo možda utakmicu BSK Borča i Inđija? Pa da, ima utakmica, ali eto, danas baš čitamo po novinama da će ta utakmica možda da bude odložena zbog nekih reprezentativaca koji igraju za mladu reprezentaciju iz ekipe Inđije, ali vidjet ćemo šta će biti. Znači, razmišljamo samo o ovoj utakmici, u sredu na Sveto opet očekuje Vanino kolo sa Inđijom, posle toga u subotu opet utakmica na gradskom stadionu, tako da idemo od utakmice do utakmice, pa vidjet ćemo šta će. Da li to onda znači da sve bukvalno zavisi od ekipe Spartaka i vašeg rezultata? Pa trudimo se da se ne bavimo matematikom i bilo kakvim prognozama šta će se desiti u drugim taborima. Gledamo, znači, iz utakmice u utakmicu narednu i tako igram. Koliko ste raspoloženi i kakva je atmosfera među vama i igračima? Pa mislim da je raspoloženje izvanredno, da posebno sad ove dve pobjede što smo zaređali, nadamo se da ćemo taj niz nastaviti. Evo da najavim onda još jednom utakmica u subotu, igra se od 16:30 i zaista velika pomoć navijači i oni koji veruju u vas da ove takmičarske sezone možete da ostvarite vaš cilj. Pa lepo bi bilo da, eto, izvojimo još jednu pobedu uz što više publike, naravno, što više naših navijača dođu da nas podržava, mi da se odužimo njima. Da li je lepše igrati i da li ima više motiva kada vidite publiku na gradskom stadionu? Pa naravno, da, znači, to je jedan od velikih motiva. To je naš, od početka sezone, neki naš cilj. Znači, da prikupimo publiku sa dobrim rezultatima i sa ulaskom u ligu. Mislim da idemo ka tom nekom svom cilju, da publika se polako vraća na stadion, iz nedelje u nedelju ih ima sve više i više. Nadamo se da će tako i biti, da će tako i nastaviti. A da li kod vas igrača postoji neki pritisak? Pa samim tim, eto, dovoljno to u našim glavama, da moramo da budemo što bolji sve, ali se trudimo da tog pritiska od strane nas, igrača, bude što manje. Da budemo rasterećeni. Hvala vam lepo i puno sreće u subotu i do kraja prvenstva. Hvala vam. Od početka godine stoni tenis u Subotici, ali i u Srbiji, sve je popularniji. U narednom periodu u Subotici zaista dosta sportskih takmičenja, ali među njima velika popularizacija daće se i stonom tenisu. Gost večerašnje emisije Sportski kutak je Aleksandar Matković. Želim vam dobro veče i dobrodošli u naš studio. Dobro veče. Kao što sam rekla, od početka godine u Subotici zaista stoni tenis je na velikoj lestvici. Ekipa Spartaka uspela je da obezbedi opstanak u društvu najboljih, ali i devojke Spartaka uspešne su bile u okviru Vojvođanske lige i od sledeće sezone takmičiće se u okviru druge savezne lige. Pa dobro ste rekli što kažemo. Krenuli smo onako od samoga starta. Prvo što je formirana nova uprava, kako bi rekli, Stonotenis kluba Spartak, na čelu sa predsjednikom Santom, i sa tim nekim formiranjem neke nove uprave krenulo su neke promene i između ostalog uspelo se obezbediti opstanak u prvoj saveznoj ligi muškaraca i sami ste rekli devojke su ostvarili viši plasman. Ali ono što nas najviše raduje i što nas najviše iščekuje, očekujemo, ne kažem, ono 50 i kusur godina, i upravo ta izgradnja stonoteniske hale na samoj hale sportova, to jest na ulazu same hale sportova, ide svojim tokom, znači ona je već ta, tako reći, prva faza gotova, sada kreće druga faza radova same te stonoteniske hale i, što kažem, sa resornim ministrom i predsjednikom Stonotenis Saveza Srbije Kalinićem, a i odnedavno i direktorom javnog komunalnog preduzeća stadion, gde se i gradi upravo ta hala. Bili smo kod ministarke sporta koja je obećala naravno dalju podršku i
tako da će se nastaviti dalje sa tom izgradnjom hale, ujedno sa saradnji sa i lokalnom samoupravom, tako reći i sa pokrajinskim ministarstvom sporta, i će se dalje u izgradnji te hale. Zašto to nas raduje? Pre svega raduje zbog toga da konačno stoni tenis i Spartak dobije svoje mesto tamo da mu i pripada. Bitno je da se sama hala, što kažem, nastave radovi, i kao što je i obećano, i radovi idu svojim tokom, da se završi do septembra meseca ta neka druga, treća faza, jer prestoji nam upravo od 3. do 6. septembra zvanično prvenstvo Evrope u miks dublovima, tako da zadnji prvak Evrope upravo u miks dublovima bio Karakašević sa ovom Litvankom Rutom Gevurkaskitajom, je mi bio prvak, tako da će imati prilike ovde da brani tu svoju titulu u Subotici, gde bi bilo naravno u ovoj hali koja je sad postojeća i u ovoj novo dograđenoj hali bi bilo se održalo jedno tako veliko prvenstvo uopšte i za samu Srbiju, a i to je zvanično, kažemo, prvenstvo Evrope u miks dublovima. U okviru tog programa, kako bi rekli, od 3. do 6. septembra ove godine, bio bi održan i ITTF-ov Open, Serbian Open turnir, naravno u kategoriji muških i ženskih, tako da imat ćemo prilike da vidimo ovde najbolje i evropske, a i poneke svetske igrače u Subotici, posle, ne znam, mislim, 71. je bilo zadnje međunarodno neko veliko prvenstvo Jugoslavije tada ovde u Subotici, izuzimajući naravno međunarodni turnir Vilima Harangoza, koji je ipak samo regionalnog tipa, gde nam dolaze ovde, što kaže, u naše komšije, najbliže od Mađara, Makedonaca, Rumuna, Bosanaca i Crnogoraca i Hrvata nekog, i tako da ipak će ovo biti nekog znatno većeg obima. Da li to znači, pored ove lepše strane, da je ovo i jedna velika obaveza za sve ljude koji su uključeni oko Saveza i u samom Savezu? Pa u svakom slučaju ovo je jedna velika obaveza samoga Saveza. Mislim da je ovo prilika jedna da se ponovo Stonte Savez Srbije pokažu jednome svetlom, što bi rekli, pogledu u odnosu na Evropsku uniju i na ITTF, imajući u vidu da prošle godine smo otkazivali jedan takav upravo pro tur. Sada imamo novu šansu da se pokažemo i u Evropi i u svetu sa jednom dobrom organizacijom, jednim dobrim turnirom, i da jednostavno i uspemo da završimo ovu halu koja je sa naš višegodišnji, ne kažem dugogodišnji, već višegodišnji sa naš, i da se ta hala završi i da je, tako reći, jednim upravo udarcem rešimo dva jedna velika događaja za sam grad i za sam stoni tenis i u Srbiji i u Subotici. Pored toga, sigurno, pored Stoni tenisa Srbije, tu će biti posle i za turističke organizacije i za lokalnu samoupravu, jer ovde se očekuje otprilike 1000 ljudi da će doći da otprilike što igrača, što pratioca, što delegata, trenera, masera i tako dalje, tako da će biti ovo jedan događaj za sam grad i za popularizaciju samoga grada. Znači, sad će i svi oni koji žele da se bave stonim tenisom imati bolje uslove, ali i mogućnost da jedne takve takmičare vide na licu mesta. Da, svakako će biti ovde plejada, prevashodno mislimo mladih perspektivnih takmičara, koji su, evo, što kažem, sada u Japanu na svetskom prvenstvu prijatno iznenadili. Naravno, pored Kineza nisu mogli doći do medalja, ali su došli do visokih plasmana, u prvih, recimo, 32 najbolja. Tako da očekujemo da tih nekih mladih igrača Evrope, na kojima, što kažem, ostaje evropski stoni tenis, da se bori sa ovim azijskim stonim tenisom. Mislim da će oni uzeti učešće ovde i imaćemo prilike da ih vidimo ovde i u našem gradu u Subotici. Spomenuli ste svetsko prvenstvo, vratili ste se pre svega nekoliko dana. Da li su oni upoznati sa Suboticom i koliko vi im pričate? Da li oni znaju gde će uskoro moći da dolaze? Pa ovo pitanje se dobro postavilo, nismo se baš dogovorili.
o tom pitanju. Upravo smo mi na samome Kongresu Evropske unije, gde imamo 57 naših članica, a i na Kongresku Svetske federacije, gde sada ima 207 članica. Mi smo, tako reći, u prve tri sad. Stoni tenis je, tako reći, u prvi tri svetske federacije po broju članstva, tako reći. Mi smo imali priliku tamo da podelimo već neke naše te prospekte o samome tom evropskom prvenstvu koje nam prestoji od 3. do 6. a i na samome svetskom kongresu smo isto podelili te naše brošurice gde se spominje naravno grad Subotica, naravno hala sportova, hotelski smeštaj koji će biti korišteni upravo za ta takmičenja jer će biti taj svetski Serbian Open ovde u Subotici, tako da je neko iz Konga, Bangladeša ili Ruande imao prilike da uzme katalog u ruke, da vidi šta je to Subotica, šta je to Serbian, gde je to Open i tako dalje. Onda smo mi par puta i objašnjavali nekima koji su pitali gde je to, kako mogu najbolje i najbliže doći. Mi smo rekli, što kažemo, srednja tačka ili prva tačka Evrope, što bi rekli u Srbija, srednja tačka između Budimpešte i Beograda, jer su to dva aerodroma koja će oni uglavnom koristiti dolazeći u Subotici, ali što kažemo, prva kapija Evrope je upravo ovde i tako da smo im objašnjavali i ljudi su već sada polako upoznati sa Suboticom i sa ovim turnirom koji treba se održati ovde u Subotici. Dosta aktivnosti u narednom periodu kada je u pitanju stoni tenis. A da li se već možda u stoni tenis klubu Spartak razmišlja o narednoj takmičarskoj sezoni? Pa koliko se ja upućem, što kažem, baš sam se čuo sa predsjednikom i Santom i sekretarom Gavrilovićem, upravo se razmišlja o tom nekoj narednoj sezoni i tom nekom možda i pojačanju, pa da bi Spartak u toj narednoj sezoni igrao neku značajniju ulogu u toj prvoj ligi, tako reći da bi mogao da učestvuje, da se i bori za titulu prvaka, u najmanju ruku da uđe u sam taj play-off tih četiri najbolja, ali da se bori za titulu prvaka, tako da se sad već razmišlja o nekom pojačanju, pored ovih postojećih, znači okosnica ovih igrača koji su tu kod nas prisutni, da se pojača sa nekim igračem da bi se igrao značajnu ulogu. Naravno, imali smo i neki upravni odbor upravo u Spartaku i razmišlja se da deca koja su vezana, tako reći, za Suboticu i kako po školi, tako i po fakultetu, i na njih se obrati pažnja kao što su neki igrači iz Kanjiže i Bačke Topole, tako da mislim, dobijanjem nekih novih uslova koji nam sigurno predstoje, će biti u svakom slučaju i oformljena jedna ekipa, kako bi rekli, i u igračkom kadru, tako treba i u trenerskom delu da se ona pojača i stabilizuje i da stvarno Spartak dobije svoje mesto kao jedan centar stonog tenisa u Srbiji i ova hala i ovaj deo da bude centar stonog tenisa Srbije, a ne samo Srbije, nego i ovome, kako bi rekli, regionu Evrope, da to bude jedan centar ovde u Subotici. Evo, ove godine je prvak Vojvodina. Znamo da nju očekuju obaveze i na međunarodnoj sceni, ali gde smo mi tu, u stvari klubovi? Pa u svakom slučaju klub Spartak može da učestvuje u međunarodnoj sceni, jer ima taj deo, to je taj popularno zvani kup sanjskih gradova, ili u fudbalu da približi malo gledaocima kup UEFA. Znači, tu Spartak može da učestvuje, ali možda prošle godine nismo imali adekvatan tim da bi učestvovali na jednom takvom takmičenju. Naravno, šampion Vojvodina, on može da učestvuje u kupu šampiona, ali Spartak može da igra u tom kupu sanjskih gradova i mislim da ako se oformi jedna dobra ekipa i dobar tim, da bi trebali da se uzme učešće u jednom takvom takmičenju, pogotovo kad budemo imali uslove koji su ipak adekvatni da možemo ta naš meč i odigrati u našoj hali, našim uslovima, nema razloga da se ne uzme učešće u međunarodnom takmičenju. Eto, dosta izazova za vas, dosta obaveza. Šta je možda prioritet u nekom narednom periodu? Pa prioritet broj jedan svakako hala. Znači, hala, hala i hala. I onda pauza, popet hala. Znači, to je neki san sviju nastavnog tenisera, na prvom mjestu je moj, tako reći, neka obaveza da se to stvarno izgura i završi. Mislim, samim time i ovo takmičenje treba da bude rezultat završetka tih događaja, te hale i svega toga. I mislim da
moramo skupiti snage da, bez obzira koliko je ova kriza velika, teška, koja pogađa ne samo, što kažemo, svet, nego prevashodno i nas ovde u Srbiji, moramo iznaći, naravno u nekim skromnijim varijantama i pristupačnim varijantama, da ipak to završimo i uradimo, a ovaj turnir kao prvenstvo Evrope i taj Serbian Open, to će biti izrazito jedan događaj profitabilan, znači da mi iz toga možemo samo izvući korist, nikako gubitak ili trošak. Hvala vam lepo na svim ovim novinama koje su vezane za stoni tenis. Hvala i vama. Bilo bi ovo sve što vam je sportska redakcija Jueko televizije pripremila za večeras. Ostanite i dalje uz naš program.